Iako su prema podacima Instituta za ratarstvo ovogodišnji prinosi pšenice manji u odnosu na 2016. izgleda da su ratari ipak više zadovoljni rodom nego otkupnom cenom. Među njima i Željko Lakićević iz Ratara koji je ovog leta obavio žetvu na 42 hektara oranica. Prinosi su bili od 4 do 4,5 tone po hektaru. Mislim, nije neki kvalitet pšenice i ova cena, kako je ovo pričaj da će biti cena, malo je to na ovu godinu i ovo, sada vam kažem. 20 dinara kad bi bila, bilo bi super. Ako bude 20 dinara, može nešto da budemo na nivou, da nismo ni u minusu, ni da budemo i u plusu. Šta da vam kažem, vidite i sami kakva je suša, kako je sve. Žito je naglo sazrelo, lošak je kvaliteta. Šta ima više da vam kažem. Ovi dana farmeri ne mogu biti zadovoljni ni kada obilaze svoja kukuruzna polja. Ekstremno visoke temperature i odsustvo vlage ugrožavaju useve, a pojedini poljoprivrednici ovu godinu već upoređuju sa veoma sušnom 2012. Sad zavisi do parcele, ima i do kukuruza. Ima negde gde se još drži, bar naredni 3-4 dana, ako ne padne kiša, boga mi i tu će biti teško. Ima neki njiva što su izgoreli totalno, da nema ništa tu. Možda ko prinos ne možeš da kažeš koliki će da bude trenutno sad, ali nema, slabo je. Nažalost, samo 4% srpskih oranica se navodnjava, pa srpskom rataru ostaje samo da gleda u nebo i čeka obilnu letnju kišu.